Ako nas bombarduju već dve decenije sa činjenicom da Srbija nema alternativu osim ulaska u Evropsku uniju, svi smo svesni da ono što promoviše srpske Dveri, a to su porodične i tradicionalne srpske vrednosti, ipak predstavljaju nešto za što treba se boriti u ovoj državi, ako ne zbog nas i onih koji su već u nekim godinama, onda zbog budućnosti koju treba stvarati u ovoj državi. Sledeći će vam se u ime srpskih Dveri obratiti Danilo Tvrdišić. Draga braći i sestre, časni oci, pomaže Bog. Ja ću pokušati da budem nešto kraći mog prijatelja Zorana, da bismo kasnije imali vremena za eventualno pitanje. Koliko mene pamćenje dobro seća, ja sam poslednji put u Smederevskoj Palanci bio kada su dve ili tri godine organizovale kampanje koju smo nazvali eutanazija. To je kampanja koje su Dveri posvetile jedan broj časopisa i tada smo mi, dakle, pre tri godine ukazali i ukazivali široj javnosti kroz lokalne televizije, kroz veliki broj tribina širom Srbije, koliko je bezalternativni put u ono što se zove Evropska unija, u ono što nam predstavljaju kao izgubljeni raj, dakle, koliko je taj bezalternativni put opasan i poguban. I mi smo pokušali, draga braćo i sestre, da to ukažemo kroz iskustvo onih zemalja i onih država Istočne Evrope koje su taj put prošle. To su Češka, Slovačka, Bugarska, Poljska, Rumunija i tako dalje. Mi smo tada ukazali kako je opljačkana imovina koju su ti narodi godinama sticali i kako su preko noći, preko pljačkaških privatizacija predale svoje ekonomije bukvalno u strane ruke. Nažalost, tada to, kao i danas, nije imao ko da čuje. Medijska cenzura u Srbiji je toliko jaka da ona ne može da se poredi sa onom medijskom cenzurom koja je bila pre 10 godina. Danas je taj mrak medijski i taj totalitarizam toliko snažan da bukvalno vi ne možete nigde, osim na ovako zatvorenim skupovima, da čujete drugačiju kritičku misl. I to je ono što je veliki problem. Dakle, tada smo ukazali, kada se govori o ovom projektu, kako su jedna Češka od velikog izvoznika šećera postala uvoznik šećera, kako je politikom proizvodnih kvota i politikom kontingenata jedna Mađarska od velikog izvoznika poljoprivrednih proizvoda, pre svega mleka i mlečnih prerađevina, postala uvoznik. Tada smo ukazali da je, recimo, Poljska doživjela najveći migracioni talas u savremenoj evropskoj istoriji. 2 miliona Poljaka, i to onih visokoobrazovanih, je tragajući idući za hlebom, otišla da radi u zemlje Zapada i radili su najniže kurirske poslove, poslove sobarica i tako dalje. Dakle, vi taj deo ulaska u Evropsku uniju, koje su doživele te evropske zemlje, niste imali priliku da vidite. A ako se čovek uči na osnovu svog ličnog iskustva, zar nije i logično da se i država i njena perspektiva može fokusirati na osnovu iskustva onih koji su tim putem prošli? Nažalost, tada to nije bio slučaj. Dakle, Dveri su već tada, pre nekoliko godina, takođe ukazivali da uslovljavanja koja postoji, koja se ređaju kao na filmskoj traci prema čitavom narodu i prema čitavoj državi, neće stati, neće prestati, da je to iluzija, da je to jedna velika varka, da kažu samo da uradimo ovo, samo da uradimo ono. Evo danas, pre 15 dana, su isporučili Ratka Mladića, isporučili su časnog srpskog vojskovođu, isporučili su čoveka koji je sprečio genocid nad srpskim narodom u ovom veku. I oni su takvog čoveka isporučili. Isporučili su čoveka koji je stvorio jedinu srpsku pobedu u poslednjih 90 godina, koji je stvorio Republiku Srpsku. Oni su isporučili celokupno državno, vojno, političko rukovodstvo Republike Srbije, Republike Srpske Krajine i Republike Srpske. I naravno da ni to, ni mnogo štošta što se desilo nije bilo dovoljno da bi se njihovi prohtevi udostojili. Draga braćo i sestre, nemojmo se zavaravati. Oni se neće zaustaviti dok Srbija ne bude u predkumanovskim granicama
i dok Srbija u potpunom smislu ne bude briselsko-vašingtonska kolonija. Dakle, kada govorimo o Evropskoj uniji, kada govorimo o svemu ovome što smo svedoci i što se ponavlja svih ovih godina kao medijska mantra, mi iz Veri pokreta za život smatramo da Evropska unija nikako ne sme da bude prioritetna tema. Prioritetna tema za srpski narod u ovom trenutku mora da bude odbrana srpskih nacionalnih ekonomskih interesa, koja je toliko ugrožena da se postavlja pitanje, kao što rekao, da li ćemo uopšte pretrajati u godinama koje su pred nama. To su teme. Teme su ono što je predsjednik Srbije Boris Tadić izjavio pre nekoliko dana, da Srbija i srpski narod nema problema sa Velikom Albanijom. Ta izjava predstavnika naše države za svakog zdravorazumskog mislećeg čoveka u Srbiji mora da izazove nevericu i šok. Da se zapitamo gde smo i kuda mi kao narod i država treba da idemo. Tema u Srbiji mora da bude ono što smo čuli pre nekoliko dana iz Nina, da su tajkuni u Srbiji utajili porez u vrednosti od 5 milijardi evra. 5 milijardi evra je utajeni porez, to je činjenica koja se iznosi u javnost. A u isto vreme, kogod je ovde privatnik, ako se ne plati PDV do 10. meseca, blokira se račun. Ukoliko mi kao obični građani ne platimo porez, nama stižu sankcije, stižu tužbe, upozorenja i tako dalje. Kako, o čemu se tu radi, kakva logika, kakva dvostruki moral je ovde u pitanju. Tema u Srbiji mora da bude i treba da bude odbrana porodice i porodičnih vrednosti. Sada je gej parada državni projekat, sada je gej parada tema u Srbiji. Nedavno sam čuo da je profesor poljoprivrednog fakulteta, gospodin Ševrović, izjavio da ukoliko se ovim trendom nastavi demografska populacija, da će Srbija za nekoliko godina biti, 700 sela će biti potpuno ispražnjena. 34.000 ljudi godišnje više umire nego se rađe. To su teme koje moraju biti prioritetne i koje moraju da budu deo nacionalne državotvorne politike. I zato Dveri pokret za život Srbije u svom novom narodnom dogovoru upravo u ovim strategijskim tačkama ukazuju koliko je važnost ovih tema. Draga braćo i sestre, dakle, ono što bi danas u Srbiji moralo da bude tema jeste ovo, odbrana nacionalnih interesa, odbrana porodice i porodičnih vrednosti i vraćanje dostojanstva srpskom narodu i srpskoj državi. Ono je u ovom trenutku neko je pokušao da izbriše to dostojanstvo i neko je pokušao da srpski narod ponizi. Skoro sam čuo jedan vic, ali vic koji je surovo realan, koji je otprilike ide ovako, nailazi jedan čovjek pored Borisa Tadića, iza njega je tabla na kojoj piše prodajem traktor. I ovdje piše, što bre čoveče prodaješ traktor? A ovaj kaže, prodao sam svu zemlju, moram i traktor. Dakle, ovo jeste smešno, ali zaista je to surova realnost u kojoj se kao država i narod mi danas nalazimo i zato je neophodno da se kao narod osvestimo i da se organizujemo i da uradimo nešto u tom pravcu, jer bojim se da u suprotnom neće biti ni Srba, neće biti ni Srbija. Zato Dveri ulaze u ovu političku borbu, u ovu političku arenu kao nezavisna politička lista, da pokušaju da zaista urade nešto u tom pravcu. Eto, hvala.